Ćao ljudi, konačno klip posle 3 nedelje. Izvinite što nije bilo klipova, nisam imao vremena. I da, ovo je samo kratka najava. Otvorit ću novi kanal na kojem će biti samo, kako da vam kažem, samo će biti crtači. Počet ću izbacujem crtače, tako da ko voli tako nešto, ko voli da ih gleda, neka ide da pogleda, kanal će izaći vjerojatno sutra, preko sutra, i prvi klipovi će tada izaći, tako da znate. Na tom kanalu će redovno izlaziti klipovi kao što će od sada na ovom. I šta vam kažem, i srećna vam nova godina. Izvinite što nisam snimio klip tačno tad, ali zaspao sam. Da, planirao sam da snimim i facecam, ali zaspao sam i nisam stigao. Znači sad gledamo igram mob.io, jer tu igricu planiram da dodam na kanal. Ako vam se svidi, ostavite like, share, komentar, subscribeujte se i komentarišite. Komentari, volao bih da malo više komentarišete ove videe, jer želim da postavim pitanja i odgovore, a želim da mi postavite pitanja, jer ću odgovoriti na svako. Svako pitanje koje stigne ja ću odgovoriti, i to je to, ljudi moji. Tako da, to je bilo to što se tiče ovog videa. Hvala vam što ste gledali. Ako vam se svidao, ostavite like, share, komentar, subscribeujte se na kanal i ako već niste, pogledajte prošli klip. See ya!